Dobro jutro ljudi, sunce nam je stiglo. Ovo je zubato sunce, ali toliko dobro grije da mi uopće nije ledeno. Znači, ja sam u čizama kad ne triba, naravno. A kad bude kiša, onda ću biti u patikama. Evo da vidimo Linin outfit današnji. Ovo su ove gaće iz Zare koje smo uzele jučer. Odnosno u Uteka Maxu, ali Zarine su i ove čizmice. Nova jaknica. Si lipa? Da, reci. Ne znam jeste probali ovo, mislim da je ovo za suhu, a ovo je za suhu kožu. Ova krema, ali svi je koriste. I na sniženju je, tako da baš gledam da. I ovaj ovdje sprej, znači ovaj ili ovaj, gledam da kupim. Evo ušla sam opet u Marks & Spencer, nisam nikad ovdje bila i mogu vam reći da sam oduševljena sa njihovom odjećom i sa kvalitetom, znači preoduševljena. Pogledajte ovo. Nisam znala da je ovako ogromno. Wow, vidi jaknice što je lipa. Šta si našla, ljubavi? Kako je ovaj dobro? Prelipa mi je ova roza, prelipa mi je. Evo nas je peka, inače ova pizza, ali margarita, preukusna je ovdje u Greksu, tako da. Idemo nešto pojist malo, poput kavicu ovdje. Pumpkin spice kava. Jedan haul, znači evo kese od Primarka, znači ja ne mogu opisati kako mene one nerviraju. Uzela sam ovu, čekaj, da mogu li posniti, uzela sam ovu, kako se ovo zove, duksica, mislim ako nema kape, mislim da nije duksica, nemam pojma. Uglavnom jako lip materijal, mislim da će ovo biti malo ipak bolje kvalitete od ostalih džempera, onih osjetljivih, unutra jako topla. Jako lipo stoji na čizmice i recimo na smeđe, na crne. Mislim da se može jako lijepo iskombinirati, ima tu ovaj izraz, cijena je 12 funti, uzela sam size M, jako je topla i bit će mi super za ovu zimu. Još jedan džemper, ja inače ne volim ovaj gori, kako se zove, kako se ovo zove, to meni smeta, ali mi se svidija, bija i bez toga, ali uzela sam na kraju ovaj, nemam pojma, baš mi se jako svidija. Čini mi se dosta topal, ugodan, udoban, isto tako na čizmice će ići super, možeš obući ovaj, na čarape neke, zato što je dosta dug. Onda u Primarku sam uzela 3 laka i ove bombončiće, znači ovi mali lakovi iz Primarka su vam odlični, probajte. Sad idemo na Marks & Spencer, ovaj, tu sam uzela nekoliko opet ljetnih stvari, zato što obožavam kvalitetu, aj prije toga da riješimo ove stvari za kuću. U Poundlandu sam uzela ovo za WC, uzela sam ovu pastu za zube, nisam nikada ovo probala. Onda miris ovoga je nemoguć, znači prelipo miriše, funtu samo košta. Ovo isto košta funtu, zapravo sve ovo košta funtu, ovo isto. Onda baterije. Sad krećem na Marks & Spencer, znači uzela sam ove šlape. Jesu broj 8, ali taman su mi prava koža. I cijena im je bila, znači nećete vjerovat, 35, su pale na 16, pa na 10, pa na 3,5, mislim, aj ti sad nemoj uzeti prava koža. Jako lipo stoji na nozi, bile su, mislim, ne možeš pulat s ovim, udobne su i ono. Tako da uzela sam njih broj 8, ali ja nosim 7, nema veze, ovaj, mrvicu su mi velike. Onda uzela sam u Marks & Spenceru ovu majčicu, jako je lipa, materijal, ne treba ni pričati. Nju sam platila, znači 4 funte bila je snižena na 10, pa na 6, pa na 4. Uzela sam u broju L
i ovo je za lito, onako za svaki dan. Da, uzela sam ovu košuljicu koja je prelipa, stvarno jako lipa, prelipa boja. Ovo je baš onako proljetno. Proljetno, ovo nije za zimu. Nisam probala uopće, tako da ne znam ovaj, da li mi je taman. Size 10, bila je 22, pa na 11, pa na 6 funti. Mislim, aj ti nemoj sad uzeti, prelipa je baš, baš jako lipa. Lipa boja i materijal isto. Onda uzela sam ovu haljinu. Meni se jako sviđa uzorak. Ovo je, čekaj da vidim koji je ovo broj uopće, 12. Ona je bila snižena na 35, pa na 11, pa na 5 funti. Tako da što da vam kažem, pogledajte kako je lipa. Jako lip materijal, baš lip. Lipa ljetna haljinica ispod kolina. I uzela sam donji dio kupače koji je prevelik, ali sviđa mi se materijal i morala sam uzeti. Ali možda mi čak bude i tamo, nemam pojma. Ako ne bude, prodat ću ga, ali ću ga dat nekom. Znači, obični donji dio kupače u crnoj boji. On je bio funtu i pol. Evo ga, bili smo na kavi. Sad čekamo, pazim. Wow. Ćao ljudi, idemo jedan haul. Čekaj, prvo ću vam pokazati što sam opet uzela ovaj M&S-u, znači ne mogu prestati tamo kupovati zato što je sve previše snižen. Recimo ova haljina je bila prije 35, ja sam ju platila 4 funte, toliko je lipa. Isto proljetno, ljetna. Veže se oko struka, jako je lipa, baš je prelipa. Ne znam sad kako ovaj, vama to izgleda tu, ali ja se nadam da sam lipo pokazala. Nisam se usikala u njoj, ali jako lipa, jako lip materijal. I napokon sam uzela traperice. Ove traperice nisu bile snižene, cijena im je 25 funti, ali dobro su mi stavile, tako da sam ih uzela. Nadam se da će ove biti udobne i da ću ih moći nositi, da mi neće ništa smeta. Znate kako sam ja što se traperica tiče. Ovo su one skinny jeans visokog struka i jako lipo mi stoje. Onda uzela sam u M&S-u i ovu košuljicu, čekajte da vam je okrene. Znači, toliko je lipa i toliko lipo stoji da vam ne mogu opisati. Znači, točno ti prekrije trbuha i mislim da bi na ove jeans gaće jako lipo izgledalo. Broj 16, ali može biti oversize, znači ne smijete, zato što je ovdje tu poprilično usko na prsima i rukavi su pufnasti, nema šta zapravo tu biti ovaj preveliko, stvarno jako lipo stoji. Prva cijena je bila 40 funti, ja sam ju platila 4. Jako, jako lipa, lip materijal, ne trebam više ni govoriti o materijalu jer sam preoduševljena. Onda uzela sam ovu prskalicu, to je u drugom dućanu, uzela sam ovaj toner za kosu zato što mi je kosa ispala malo žuta opet. Znači, platinasta boja, ali opet mi je ispala malo žuta u korijenu. Mislim, znala sam da će biti tako, to je tako uvijek. Ovaj moj omiljeni kondišoner. Onda još malo ovih za prikupljanje vlage. Odbila sam 99p. Ovo za pranje suđa, tu staviš deterđent i mislim da se s ovim lakše opere i kažu da se manje, da manje bakterije ovo prikuplja. Moju omiljenu Rexonu, odnosno Shure, kako oni ovdje kažu, Shower Fresh. Što sam još uzela? Ovo nije zanimljivo, to je mliko za Linu. Uzela sam ovo. I još neke stvarčice tamo kod Line. E, ovo, preukusna je, probajte, preukusna je. Dobro jutro. Idemo u grad. Ovaj, moram ići jedan sastanak u grad. Pazi. Tako da, povešću Linu sa sobom i imam samo to obaviti i ostaćemo negdje pojesti doručak, popiti kavu i onda idemo kući, zato što mi je baš nekako bez veze danas. Bez veze mi je danas, vrijeme kišno. Evo nas na kavici, idemo i na doručku i na sokiću. Evo nas, idemo u spizu. Pogledajte vi ovo, znači kao da im nije dovoljno paukova u kući, pa još stavljaju ovako ispred. Vidite. Oni baš vole ovdje Halloween. Pazi, dobro. Kako je lipa ova kuća, vidite, i vrt. Dobar dan ljudi, evo sad je popodne. Oko 5 sati, 5 i po. Idemo mi malo prošetat. To je provozat biciklu, ili tako? Otićemo do onih mojih dućana. Moram uzeti kavu svoju, nestalo mi je kave. Znači, nema nje već 5 dana, tako da ja ne mogu bez kave ujutro nikako. Lavaca uglavnom se zove, za vas koji ne znate. Idem uzeti to, idem uzeti njoj mlika. Onda ja moram uzeti ono što sam zadnji put tila, nešto za kuću, za radove po kući.
Tako da iskoristimo priliku da malo prošetamo, da uhvatimo svježeg zraka, danas nismo nigdje išli. Još uvijek joj traju praznici. Ja nje moja mača. Evo nas u malom šopingu. Gledamo da ubijemo šta ima, uglavnom oni imaju uvijek svašta. Jedan od omiljenih dućana definitivno. Tu svašta možeš naći, za kuću, za kozmetiku, svašta. Tako da sad ćemo malo tu prošvrljati na brzinu i onda ću ići tražiti ovo za zidove, to je najmanje zanimljivo. Šta ljubav, već sam ti kupila svašta, ajde. Evo nas, došli smo u donac. Ona ima opet svoje tu poklončiće male. Sad ćemo nešto pojesti, popit, samo malo i onda idemo kući. Good job! Yay! Yes, Baba. Good job! Good job! Tati? Wow! Good job! Dobro jutro ljudi, evo nas u gradu, morala sam obaviti neke stvari, tako da hvala Bogu obavljeno je i sad idemo malo do grada, idemo nešto pojist, popit. Eto. Dobro jutro ljudi, ona uzme biciklo, onda neće da vozi. Evo današnji malo dosadnika haul. Uzela sam ove jastuke, da ih odmah maknemo da ne smetaju. Voa, kako kaže Englezi, bala voa. Uzela sam ove plastične, njih nikad nemam, nemam apsolutno ništa. Onda uzela sam ove role za farbanje zida, ovo za popunjavanje zida. All purpose filler. Ovo je nešto najbolje za kosu. Ne masti ništa kosu, staviš na nakon pranja. U primarku sam uzela suknjicu, imam zapravo ovakvu u Hrvatskoj, ali šta ću, ova mi je bila isto jako lipa. I uzela sam, mogu ovako nositi na čizmice i na hula hopkice po zimi, na neki džemperić priko, baš je lipa. Samo 6 funti bila snižena. I uzela sam Lini neke igračke naravno i ovdje ove čarapice za 2 funte, inače ja samo ovo nosim kad je zima. To je to za danas, nisam ništa.